Idemo. 20. Usiuj internet to było. Chłopak z CT mają zawsze sztuczkę już. Dođi slobodno, šta se plašiš? Tebe oči. Ajde, През 30 секунди стартираме. Ranko, вставай. Лучше. Купона. Купона. Kažem, ta škurka sam promijenio u ovom, više 10 kg. Auto, a sve je isto vešanje je bilo isto, poče isti motor, mene sve isto. Totalno različito se ova škurka vozi ovdje. Uopće ne sam godinu dana na to sviknem. Manji broj. Jedna 52, nešto. 52, 9 se nešto. To je bilo sunce, da je bilo ovako. Ovaj sam mak. Kamion. I ovaj si imaj kamion. Švicka. Ovaj Švicka samo im ide deset, ne ide. Šta, nove Michelin, ja? Nove, bre. Не, скорее всего. Ти налазиться, kad ti hoćeš, ima budiš i daj. Kad tu? Neki teren brzo. Ne. Onda možda ja budem.